Evo da vidiš kvartori. Oba dupla stafa su mi razbili. Zvao sam policiju, sinec bili su tu. Brzo su stigli kad sam zvao. Dupla stakla su razbili. Razbijena su donja vrata, vidiš. To nisam prijavio, nisam vidio odmah. Policiji. Da, ne mogu da otvorim. Evo je lajsno. Sve gleda, već se vidi. Nisi ništa ukrali. Ali su napravili štetu. Pa je li ima neka cigla ili nešto? Ima, evo je. Evo je, jedna. To je bilo tu. Je. Mora da ima još jedna, sigurno. Viš, Nada je počela već da skuplja. Alimenke od Napolje, da, rekla da ne dam komši, a to je moja jaka. Morat ću ovu roletnu da zatvorim, nema druge. Ja ne znam što nije bila zatvorena, majke, kada bi ne bi polomio. A šta misliš, ko je to polomio? Pa, neko iz komšiluka. Neko ko je zavida, neko ko je zavida. Da je on tu radila. A nije, nego njegova majka sve radila, to je po meni. Pametna žena je i zatvorila vrata. A šta, ni ona je polomila tamo onaj prozor, a ovaj nije polomljen? Tamo su mi dva dupla polomili staklo. Da. A to je tvoja mama radila, pobegla. I ovdje stavlja neki pokvaren hrana, kilo, hrana, pogleda. Gde? Pokaži. To ćemo da bacimo sad. Vidio, da. Ono se bacim i ne dođu miševi. Bacio mi ovdje, majko, ovdje se.